video počinjemo potpuno novi serijal koji će se zvati testiranje mitova. Oh my god, ljudi! LOL, ljudi, krešalo me je! Pojaš kanal, ja sam Krile i dragi moji ljudi, u video počinjemo potpuno novi serijal koji će se zvati testiranje mitova. Inače, testirat ćemo razne mitove o Brawl Starsu, neki će raditi, a neki ne, tako da pre nego što počnemo, više od pola lajkova na klipu, zapravo nisu subscribe na moj kanal. Tako da što čekate, ostavite like, sube su besplatni, a i poboljšimo pa stanite dobri ljudi. Tako da, dragi moji, neću još da smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, i znači prvi mit koji ćemo danas testirati kaže da kada završite neki game, primjer radi u solo showdownu, i kada exitate, da trebate obratiti pažnju na kojine star poene i gemove, da će oni pisati da su 999, 999 i 999. Ne znam da li je ovo istina, ali hajde da testiramo. Upravo sam završio solo showdown game, znači dobio sam 8 trofejčića, evo experience, trofeji, doubleri, token doubleri, znači exit, da vidimo, znači, oh my god, ljudi, radi, da ste vidjeli ovo, ljudi, evo, pokazujem vam upravo usporeni snimak, znači, u nekom trenutku kada izlazite, piše vam 999, 999 i 999. Ovaj mit je tačan. Sljedeći mit kaže da ako uzmete Colta, Lua i Mortisa, napravite jedan wall od zida i jedan wall od Basha, da srušite Bash sa Coltom i bukvalno ćete moći proći kroz zid. Zaboravio sam ljudan kažem, trebate staviti prvo Lua super, ali morate testirati ovo obavezno da vidim da li radi. I znači, ljudi, za ovaj glitch će biti potrebna pomoć moje braće, tako da, ono, predstavite se. Zdravo. Zdravo. I da, ljudi, mogu se čuti, moja braća su malo stiljiva kad se snima klip, ali svejedno, oni znaju što treba da se radi, sve sam im već objasnio, tako da krećemo dan testiranje mita. I znači, moj brat Bogdan će sada sruši Baš, znači, okej, srušio je, a sada će moj brat Stefan da baci ovaj super od Lua i da vidimo možemo li proći kroz zid. Oh my god, ljudi, radilo je, bukvalno sam prošao kroz zid, malo je se zalagalo, ne znam zašto, ali je radilo. Evo, probat ću još jednom, znači, Lua će sada baciti super i ja ću pokušati proći kroz zid, da vidimo, ček, radilo je, ljudi. Evo, vidjeli ste što onda radi, ali dalje malo laga, to je normalno, pošto je to glitch. Svakako, ovaj mit je tačan. Ljudi, sljedeći mit je prosto nevjerovatan, jer će vam on omogućiti ili server Aero 43, ili će vas izbaciti iz igre, ili će vam bukvalno zabagati ekran kao što možete vidjeti na tom snimku mitova. Moram ga testirati i sad ću vam ovako objasniti kako se on radi. I znači, sa mnom su i dalje moja dva brata i fora je da kliknete brzo I'm ready i ove gore tri crtice, ali fora je što je to mnogo teško, tako da ja ću pokušati nekoliko puta dok ne uspijem. Ljudi, i dalje uporno pokušavam da uspijem da kliknem I'm ready i ove tri crtice, ali ne vjerujem. O, ipak ready! Ljudi, Stefane, da li sam ready? Jesi. E, super, ljudi, ready sam, sad je fora, samo kliknete replay i gledate replay nekog vašeg gejma. I nek se malo on sada gleda i ja ću reći mojoj braći kada dođe vrijeme da budu ready. Budite ready sad! Ljudi, ready su i sad ćete vidjeti foru. Znači, vi ste bili u sred replaya, gledali ste ga, ali vas je ready zezno, šta se dešava? Piše vam da vam baguje internet, ali vam ne baguje. Piše vam baguje telefon, ali vam ne baguje. Sve što dešava jer ste zgličali igru i uključili više nekih različitih opcija u igri odjednom, igra to ne može podnese i desi se ovo. LOL, ljudi, krešalo me je! LOL, jeste vidjeli ovo, bukalo me izbacilo iz igre, sad se moram vratiti u igru. Stefane, šta se dešava? Napadač se kao budao. Verovatno, ne znam šta radim, to radi botina. Ljudi, izbacilo me i ovaj mit radi. I definitivno najjači mit u Brawl Starsu sam ostavio za kraj, ne znam da li radi, ali fora je što kaže da postoji jedan specijalni način pomoć kojeg ćete moći dobiti Amber u Brawl Starsu. Idemo na testiranje. Mit kaže da biste prvo trebali kliknuti 10 puta na ikonicu od Amber. Zatim da je čajate 15 do 20 sekundi. Nakon toga da promijete vašu lokaciju na Tristan, de šta god da je ovo. Zatim brzo izgasite pa upalite internet ili mobilne podatke. I nakon toga biste jednostavno trebali se vratiti u igru i otvorite Brawl Box ili Mega Box. Ja ću žrtvovati jedan Brawl Box koji sam čuvao za opening, tako da krećemo. Ja se nadam da ćemo nešto dobiti. Okej, dve kartice. Ček. Ništa. Ne znam, ljudi, zašto sam se i nadao da će uopšte raditi. Ovaj mit je fake i ne radi. Tako da, ljudi, ozbiljno mi pišite da vam se ovaj video svideo i to bi bilo to za ovaj video.
Tako da, dragi moji, uduhavila se za video, ja sam Sroncu video bio zlinje koji jeste, ostaje lepi like, subscribe se kanal i uključite zvonce ne pusti jedan narni video, tako da, to bilo se za video, a mi se vidimo nekim od narnih klipova. Pozdrav dragi moji ljudi.